Dragi moji rakovi, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš tarotskop za sljedeću nedjelju, pa da zajedno pogledamo rakovi. Koje to poruke i energije, nadamo se dobre i pozitivne, imamo za vas za sljedeću nedjelju. I kao što znate već rakovi, ovo su kolektivna, generalna čitanja. Nažalost, neće da bude šta je ovo pravda i kula, šta se ovdje dešava. Aha, bome, kod vas nije bilo dosadno, iznenađenja od univerzuma. Aha, neko je bio nekorektan, je vam prekipelo? Kao da ste jedno vrijeme mislili, ajde neću da kažem, ajde neću znači da se svađam, ajde ne želim zbog mira u kući, kao, dok vam nije prekipelo. Kao da ste jedno vrijeme, znači baš bili u toj energiji, neću da kažem, ajde neću da znači provociram, pošto znam šta onda sledi. Kula, ako kažem, bome, konačno ste rekli, nek ste rekli, to je zdravo za vas, nije zdravo, znači držati u sebi toliko dugo, kad nešto nije dobro, kad nešto nije zdravo za vas, zbog mira, zbog kakvog mira, a u vama je sve veći i veći nemir, imamo ovdje škorpiona, imamo vagu, za neko od vas, ovo je znači definitivno vezano za osobu sa kojom ste u braku, ili čak za neko od vas, možda ste rešili da okončate brak, ili vezu, prijateljstvo, na poslu, možda otkaz, isto tako, znači šta god ovo može da bude, ok? Šta god da se je ovdje znači završilo u vašem životu, za što god da je vezano, ako se za neko od vas definitivno i završilo, kao što sam rekla, ili ako ste se posvađali sa nekom osobom, pa niste sad još, niste se znači razveli, niste otišli, možda bude i tako, to je bilo za vaše najviše dobro, ok? A vi koji jeste okončali vezu, brak, prijateljstvo, radni odnos, nešto bolje vam definitivno dolazi u vaš život. Da znate, nešto bolje vas čeka. Šta je ovo? Pet novčića. Da, neko je bio sebičan. Neko je bio sebičan. Neko vas je na neki način iskorištavao. Čak možda i financijski za neke od vas. Što se ovdje kod vas dešava? Ha, baš kakve karte, znači moćne sve ono, izlaze, iskaču, ne izlaze, iskaču same van. Da vidimo, šta se još tu dešava? Aha, šest pehara, ha. Imamo ovdje, znači, dogovor duše. Srodna duša je ovdje u pitanju i ta osoba može da bude bilo ko u vašem životu. Naravno, prvenstveno može da bude ljubavni partner, ali može čak da bude, znači, i vaše dete. Može da bude neko prijateljstvo. Bilo ko da se ja, da ovdje sada ne nabrajam, ok? I isto tako, vi koji ne pričate sa tom osobom, ta osoba će pokušavati da se vrati u vaš život. Pokušavat će, znači, da uspostavite postavi komunikaciju, da znate, ok, definitivno, aha, vitez pehara, ovog puta će to budu slađi nego ikada pre, vitez pehara, možda imate posla sa nekim, znači, vodenim znakom, drugim rakom, ribom ili škorpijom, ponuda ovdje, znači, stiže, aha, imam ovdje obešeni. Isto tako, znači, ovo je velika arkana koja predstavlja horoskopski znak za, za ribu. Pustite i opustite se. Pošto kao da sada čekate, vaš, znači, kao da čekate sljedeći korak, potez, da kažem, potez od univerzuma. Kula se desila. Kula je isto tako potez od univerzuma. Kad se univerzum malo umeša, pogotovo kada ne slušamo svoju intuiciju, i to se je i desilo, zbog toga se je ta kula desila, znači, ali neka se je desila, zato što nešto nije bilo u redu, nije bilo balansa, znači, nije, vi ste previše davali, druga osoba je samo na neki način uzimala od vas, znači, nije bilo balansa, nije bilo zdravo za vas, kogoda je ta osoba za vas, pustite i opustite. Se, probajte da se opustite, ok, ja ovdje, znači, savjet. Neprespavane noći, upravo to, da, muči vas ova situacija sada, strah i strah. Šta će sada biti? Šta će sada kad sam sve rekao, rekla? Šta će sada znači, šta će da se desi? Da li će neko da me ostavi? Da li ću da ostanem sam, sama? Da li ću da ostanem bez posla?
kogoda i šta god je ovo za vas. Kako će da bude? Šta će da bude? Vi koji ste možda dali otkaz, kao što sam rekla, ili čak dobili otkaz, zato što ste se postavili za sebe, vama dolazi neka nova ponuda. Da znate, neki novi ugovor ćete da mi potpišete. Da znate, okej? Okay? Što je ovde? Aha, da, imam ovde cara, neko je tvrdoglav, jako, jako sebičan, isto tako, znači, neko je gledao samo sebe, a vas nije ni primetio, nego samo uzimao od vas ono što mu je pasalo, ono što mu je trebalo, da kažem, znači, definitivno, možda imate posla sa ovnom ili bikom, aha, sud. Aha, da, probudili ste se vi ovde. Previše dugo ste čutali. Previše dugo zbog straha. Šta će da bude? Da li ću da ostanem sama? Da li ću da znači ovo? Da li ću da ono? Da li ću kogoda je ova osoba za vas? Zbog straha ništa niste rekli. Znači, kome god ovo danas čitam. Ali dobro je, osvestili ste se ovde da ovo znači nije dobro za vas da čutite. Da trpite to, pošto što bi vi trpeli išta? Život je prekratak da se bilo šta trpi, jel tako? Imamo ovdje znači škorpionsku energiju, aha, devet pehara, konačno oslobođenje. Za neke od vas, konačno ste se rešili neke toksične osobe, velikog manipulatora, bilo ko to može da bude za vas, bilo ko. I kao da ste sada u toj fazi, ma ne možeš mi više ništa, ne plašim se ja tebe. Znači, konačno, ili ste već u toj energiji, ili da mi budete uskoro. Znači, da mi se konačno totalno oslobodite i da mi se spremite za nešto novo. Neku novu, svežu energiju. To ovdje baš osjećam. Baš vam je bilo teško. I kao da vas je ta osoba držala u šaci. Da li je to vezano za posao? Da li je to vezano za novac da vas je držala u šaci, da li vas je omalovažavala, šta god je radila, ali kao da vas je, znači, strahom manipulisala ta osoba. I konačno ćete ovdje da mi budete, ne možeš mi više ništa. Ne možeš mi, sada znam, sada više te se ne plašim. Ne možeš mi više ništa. Wow, kakvo čitanje imate ovdje. Aha, 10 mačeva je bilo ovdje. 10 mačeva, najgore je prošlo, duše moje, ok, kraj, patnje, bola, manipulacije, ali fora je u tome što će ova osoba opet da pokušava, ali za većinu rakova, znači, vi ćete samo da kažete, čao kakao, ne želim te više, znači, nemaš više moć nada mnom, neću da ti više to dozvolim, ne, više me nije strah, kakvo čitanje imate ovdje. Točak sreće, strelska energija, možda imate posla sa strelcem, ili imate vi negde u natalu podznak mesec ili Venera u strelcu. Vrteli ste se vi u krug, u začaranom krugu sa ovom osobom, definitivno, znači dok niste stali na loptu i da kažete dosta, nećeš više. Ovo je karta karme, isto tako, sudbine. Bilo vam je suđeno jednostavno da proživite i doživite tu lekciju. To vam je bilo potrebno, imali ste dogovor duše, definitivno, za puno od vas. Ovo je neka karmička veza u pitanju bila. I sada, bićete spremni za nešto novo, puno bolje ovog puta. Da znate, kako imate ovdje vi, evo, smrt. Same velike arkane. Ja vam kažem, ovo, šta god vam je ta osoba uradila, kroz šta god da ste prošli, nije vam bilo jednostavno ni slučajno. Znači, sa 10 mačeva tamo, trebalo vam je i haha vremena da se podignete. Znači, i zato što, pogotovo zato što ovo je koliko dugo trajalo, za nekad vas 10 godina čak, sa 10 mačeva, znači 10 meseci, možda bude isto tako, dugo je trajalo, nebitno koliko je trajalo, vrtili ste se uvek u krug i uvek kad ste oprostili toj osobi, uvek je došla nazad kao vitez pehara. Šta je vitez pehara? On obeća sve živo, čak i slaže sve živo ako je to potrebno, znači samo kad nešto želi, kad želi da vrati neku osobu, a kada vi pustite tu osobu nazad u svoj život ili čak da vi koji živite sa tom osobom, kad ste se pomirili, da kažem, onda uvek je bilo još gore. Još gore, još vam je trebalo više vremena uvek iznova da se podignite. Čak možda ste izgubili i san, znači niste mogli da spavate. Kakvo je ovo čitanje kod vas? Šta je ovo? Evo velika transformacija. Ovo je bio znači dogovor duše i vaša prilika za tu veliku transformaciju. Imamo ovdje i škorpiona. Kakvo čitanje imate vi to danas? Aha,
Kralj mača. Isto tako, naučili ste konačno da poslušate svoj razum. Kada je ta osoba u pitanju, više niste vodeni, znači, emocijama, ružičastim naočalima, isto tako, znači, niste više vodeni time, nego ste spremni da vidite situaciju onako kakva je, znači, u kakvo čitanje, šta je ovo danas vi za kraj, kako imate čitanje, ha? Past Love Returns, ovdje piše, vi koji ne znate engleski, znači pošto su engleske karte, bivši se, će da se pokušavaju da se vrate. Poslušajte svoju intuiciju. Vrlo moguće, pošto ova osoba je namazana svim bojama. Ovdje je neki teški manipulator, narcis ili još i nešto je gore. Znači, vodite računa, pošto ova osoba će pokušavati da vas totalno ono opčini, da jako vas poznaje i da vam dođe sa pričom, baš onom koju zna da vi toliko želite da čujete. Da vas, znači, da budu divni, da budu najbolja osoba ikad, ko što je pre bila, na samom početku, i da vi pomislite, da počnete da sumnjate u svoj zdrav razum, znači u sebe, pa možda ja stvarno sam pogrešio, pa možda, znači, stvarno preteruje, možda nije tako loša osoba. Molim vas, poslušajte svoju intuiciju. Kome god ovo čitam, evo, sud. Vidite ovo. Poslušajte zdrav razum. Upravo ovo. Ovo je kako je skočilo. Poslušajte zdrav razum. Ova osoba neće imati problem da vas moli, da kleči, da plače, da im oprostite, da im date novu šansu. Reći će, uradit će šta god je potrebno. Znači, da im date novu šansu. Poslušajte zdrav razum. Kome god ovo danas čitam. Uf. Aha, da, planiraju. Da, definitivno planiraju neki sljedeći potez, akciju. Da znate. Aha, 10 novčića. Čak možda ste vi i u braku sa tom osobom. Znači, ili možda imate, ili ste u ozbiljnoj vezi. Znači, još uvek ili ste bili, ili čak možda imate i decu. Ili je ovdje, znači, ovaj frajer možda čak i u braku sa nekom drugom osobom ili frajerka, znači, za neke od vas čak je i ovdje to u pitanju. Neko je ovdje zauzet, čak možda ima i decu sa tom drugom osobom za neke od vas. Aha, poruka stiže. Da, poruka, poziv stiže. Vi koji imate decu sa tom osobom, ako je to vaš slučaj, pokušavat će, ajde, pevamo zajedno decu. Pa imamo, znači, kako će djeca da budu bez oca, bez majke? Pa verujte, puno je bolje da budu bez takvog oca ili majke, znači takvog teškog manipulatora, nego da rastu u takvoj energiji, u takvom okruženju i da uče i oni, znači, takvog ponašanja. Razmislite šta je bolje za tu djecu, okej? Okay? U kako imate čitanje? Ovo odavno nije bilo takvo čitanje. Znači, šta se ovdje dešava? Ne samo kod vas, nego kod bilo koga. Paž mača, špioniraju vas 24/7. Ova osoba ima ozbiljni problem sa ljubomorom. Jako je posesivna, ljubomorna, zna sve vaše šifre, ja bih rekla, na društvenim mrežama. Čak dotle je može da dođe, znači, takva je osoba. Ako ne živite zajedno, vozika se oko vaše kuće. Znači, takva je osoba, špijunira vas, ispituje, skuplja informacija gdje god može da dođe do vas. Aha, 3 pehara, da, pa želi da se pomiri. Vidite ovo. Joj, kaj, sve mi nije dobro, kakvu energiju ovdje osjećam. Vidite ovo. Vi dobro znate, kome god ovo danas čitam, uvek kad ste se pomirili sa tom osobom, uvek kad ste im dali, znači, otvorili vrata ponovo u svoje srce, znači do svog srca, nazad u svoj život, dopustili im, šta je bilo? Uvek ste izgubili san. Uvek ste imali taj problem sa nesanicom. Uvek ste izgubili unutarnji mir. Uvek ste se pitali, pa šta ako me laže, šta ako je neiskren, šta ako je ovo, šta ako mulja, šta ako uvek je, pošto ova osoba jako je dobra u tome da zbuni,
da te ostavi sa puno više znači pitanja nego odgovora. U tome je majstor ta osoba. Evo, čak ću da se izvinim ako je to treba, ako je to potrebno. Ali da li je to iskreno? Da li ta osoba misli iskreno? Vi već znate odgovor. Aha. Čak će pokušavati, vrlo moguće, ili da vam nešto kupi, neki poklon da dobijete, ili da vas pozove na večeru, ručak, ili čak neko putovanje, ili ako ta osoba zna koji je vaš jezik ljubavi. Vi ako ne znate znači šta znači jezik ljubavi, ima jedna divna knjiga koju bi vam iz srca preporučila, 5 jezika ljubavi. I ta osoba tačno zna koji je vaš jezik ljubavi i na tu kartu će da igra. Da vas bombardira sa vašim jezikom ljubavi. Da pomislite, pa dobro, možda nisu loši. Slušajte, zdrav razum. Kome god ovdje, znači, čitam. Vi znate da ja jesam, koji me već jedno vrijeme pratite, da ja jesam za srećan kraj, za ljubav, uvek verujem u pozitivni ishod, ali kada osjetim u čitanju takvu energiju, znači, teškog narcisa ili još i nešto gore ovdje, ja ću to uvek da kažem, pošto ovo danas neko mora da čuje. Zašto? Zato što, znači, ako vi se pomirite sa ovom osobom ponovo, da, bit će par dana lepo, ali koliko će to lepo da potraje, a šta će poslije da bude? Pitajte se takva pitanja. Znam, jako je teško izaći iz te veze, znači, ali, molim vas, samo zdrav razum, ok? Kralje, što sam rekla, samo zdrav razum i evo, dva puta kralj mača je pokriven sa kralja mača. Znači, samo zdrav razum. Poslušajte, kakve crne emocije kad je ova osoba u pitanju. Aha, sunce i sve će da bude jasno. Čak za nekad vas vrlo moguće da još nešto i da saznate, neka tajna da bude otkrivena. Isto tako, nešto što su pokušavali da sakriju od vas, pošto ovaj ovdje je malo u mračnijoj energiji. Sad ću da saznate ovdje, da znate, isto tako. Aha, evo, iluzije, konfuzija, što sam prepričala? Evo, opcije, čak i opcije za neke od vas. Kakvo čitanje imate. Samo, znači, poslušajte, evo, čak sam se sad izbunila od ove energije. Ove sam htjela karte. Samo molim vas, za koga god je ovo čitanje. Ja se nadam da će da bude ovo čitanje danas za što manje rakova. Ali, ako ovo je vaše čitanje, ako vi znate da imate posla sa takvim manipulatorom, molim vas, poslušajte zdrav razum. Ok? Forgiveness imamo ovdje, znači oproštaj. Što znači taj oproštaj? Da, potrebno je oprostiti takvoj osobi, ali to zbog čega? Zbog vas, duše moje. Da bi vi krenuli ovako napred, gdje je ona karta, gdje nam je bila? Aha, da se vi meni oslobodite teških emocija, ogorčenosti, besa, mržnje, pošto svi znamo šta takve emocije znači rade u nama, narušavaju zdravlje, a to vam ne treba. Zbog vas treba da im oprostite. A to ne znači da treba, znači, da, to ne znači da ćete da date toj osobi novu šansu. Ne, to su dve različite stvari, ali oproštaj znači je potrebno zbog vas. Ne zato što se vi slažete šta su uradili, okay? Nego zato što jednostavno dovoljno ste mudri da prepoznate, ok, ovo je bio dogovor duše, ok, ja sam svoju karmu, svoj dug otplatila, a sada čau kakao, idi što dalje od mene. Znate, na taj način da mi budete mudri i da se oslobodite i da napravite mjesto za nešto divno što ovdje vama stiže u vaš život. O, kakvo čitanje. Što smo mi prepričali? Evo ga, vidite ovo. Be aware, awareness, znači, i evo ovdje piše, znači, vidite, crvene zastavice. Molim vas, poslušajte svoju intuiciju, svoj zdrav razum poslušajte. Kada je ta osoba, evo, samo potvrda na kraju svega što sam pričala, ok?
gratitude imamo. Budite zahvalni za sve lepe stvari. Fokusirajte se na sve ostale stvari, lepe stvari koje imate u vašem životu, ok? I budite zahvalni. Ajmo za posao, novac, karijera. Don't let money consume you, piše ovdje. Greed and envy. Znači, za neke od vas isto tako. Malo kao da vi koji ste fokusirani jako na posao, na uspeh, na karijeru, to je sve pozitivno i znači, jako mi je drago zbog vas. Ali kao da malo ovdje znači je potrebno balansa. Kao da ovdje malo neko preteruje. Samo ono novac, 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 novac. Samo ono, znate, i ništa drugo. Znači, ok, naravno, novac je važan u našim životima. Bez njega, ako nemamo, znači, šta možeš, ništa. Ali isto tako, znači malo se fokusirajte i na druge stvari, ok? Na svoju familiju, porodicu, prijatelje, na sebe, na svoje zdravlje, znači na sport možda isto tako, ok? Ovdje znači vas, ovdje je pitanje savjet. Pitajte se, da li mi ovo što želim da kupim, da li mi to stvarno treba? Ja ovdje znači sada za nekoga od vas, možda malo previše trošite, ha? I ovdje napravite si neku strategiju, plan, cilj, znači kada je neki cilj vezano za posao, karijeru, novac u pitanju. Ajde još jednu ovu. Heartbroken, evo, slomljeno srce. Znači uvek je tako bilo i uvek tako na kraju završite sa slomljenim srcem kada date ovoj osobi novu šansu. Evo, znači imamo, evo, pošto neko kao da ni nema srce. Vidite ovo, o Bože sveti. Eto, to je to znači što ja imam za vas. Nadam se da bude sljedeće nedelje nešto pozitivnije za vas, moji rakovi, ok? Uživajte i naravno, nemojte da zaboravite. Good vibes only, ljubim vas.